Ponovo smo u studiju i ono što hoću da vam kažem, to je kad god u gradu vidite momke i devojke u zelenim uniformama sa ovakvom zeleno-crvenom aramom, da znate da ste vidjeli članove odreda izviđača Mija Stanimirović, najstarijeg niškog odreda. Sada ću i ja da stavim ovu maramu, zato što sam i ja nekada bila član ovog odreda, imam prava da je nosim i malo ovako da se pravim važna, makar ovdje u studiju, ako uspem da je. Dobro, posle ću da je stavim, u svakom slučaju neću sada, ali u nastavku pričamo o izviđačima, izviđačima odreda izviđača Mije Stanimirović. Tim povodom Joca Mladenović sa mnom. Joca, dobar dan, dobrodošao. I Nemanja Mitrović, načelnik odreda izviđača Mije Stanimirović. Nemanja, dobar dan i tebi. Neko od vas dvojice će ovo da mi povuče malo da bi ja mogla da stavim. Evo, dugo niste bili kod nas u studiju, dugo nismo pričali. Joco, nekako ajde s tobom da počnemo. Ti si izviđač od rođenja, je li tako? Da. Kako si se rodio? Prvo, članska knjižica, pa onda sve ostalo. Pa da. I zavolao si od početka, je li da? Jesam, rodio sam se sa Marom. I evo već koliko godina si? Pa već punih 11-12 godina. Toliko. Toliko dugo kako si izviđač. Nemanja, čekajte, dobro. E, sad se ja uklapam, dobro. Nemanja, šta se dešava u odredu izviđača Mija Stanimirović? Nekako sve one aktivnosti na koje smo navikli da se dešavaju u ovom nekom periodu malo su zaustavljene ili su skroz zaustavljene? Pa, trenutno je sve odloženo, ne bude sve sigurno što se korone tiče. Čim se završi, da kažem, cela epidemija i to, onda ćemo da nastavimo sa radom. Ono što je trebalo da se desi maja meseca, to je tradicionalna akcija Čika Dragi, koju godinama već odred izviđača Mija Stanimirović organizuje i na koju dolaze ne samo niški izviđači, nego izviđači iz čitave Srbije, pa i iz regiona. Da, tako je. Dolazi izviđači iz Crne Gore, iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Akcija je odložena verovatno za avgust. Sad vidjet ćemo kakva će situacija tada da bude. Postoje mogućnosti da se odloži za oktobar ili septembar. Vidjet ćemo kako bude tekla cela situacija. Sve zavisi kako se dešava sa koronom. Ove godine koja Čika Dragi treba da bude poredna? Pa jubilarni 45. je baš trebao da bude i eto, izdešavalo se ovako nešto i morali smo ga pomeriti. Jeste nešto planirali lepo za jubilej? Pa da, planirali smo par stvari da promenimo, nešto da dodamo. Imali smo par iznenađenja, ali to ćemo da već dostajemo za samo akciju. Nećemo da otkrivamo, jel da, dok ne. Joco, evo, ti si, rekli smo, 11 godina, ili tako? Pa da. Izviđač, tvoji drugovi šta kažu kad kažeš da si izviđač i da ideš na akcije? Obično se vikendima ide, svaki vikend si u prirodi, ili da? Šta ti kažu? Pa pitaju me uglavnom šta su to izviđači, šta oni rade, čime se bave, tako, druženje. Jel povedeš nekog sa sobom, jer kaže hoću i ja da krenem, a? Pa povedem ga, naravno. Da. Ono što je za tebe interesantno, to je da si, da postavljaš već koliko dugo, kad si krenuo sa postavljanjem klipova na internet, gde pokazuješ drugarima na koji način, kako se vezuju zapravo čvorovi. Da. Čvorologija je inače, da kažemo, ali tako, jedna od disciplina u kojoj su i takmičarska disciplina, što se izviđača tiče. Da, krenuo sam 2017-16. da radim to i hteo sam da to pokažem drugima, ali sam hteo da bude i na engleskom, da bi svi mogli da razumeju. Ne samo izviđači iz Srbije, nego i iz celog sveta. Aha, i u svetu vezuju čvorove kao mi ovde? Pa da, svi vezuju čvorove, to je povezano mi s svim izviđačima. I ja sad molim režiju, imamo jedan klip Joca kako pokazuje kako se zapravo vezuju čvorovi, da li možemo da pustimo i da vidimo. Ili ima preglede, gledaju ljudi, kako je, ti imaš povratnu informaciju? Gledaju ljudi uglavnom, pitaju izviđači, uglavnom izviđači gledaju, mlađi, stariji, kako se vezuju čvorovi i sviđa im se. Uglavnom se pozitivne komentare.
Koliko čvarova si postavio na internetu? Pa postavio sam, ne znam, oko 10-12, tako nešto. Uh-huh. Ko je sve to snimao? Moj tata je sve to snimao. Ko je inače naš kolega, ali dobro, jel da? Aha. Ja sam ga pitao da li možeš da me snimiš kako pokazujem čvarove, on je rekao naravno. I onda smo stigli na ideju da to izbacimo na YouTube. Kako bi svi mogli da vide, čak i onima kojima nije jasno, da bi im pojasnio, da im bi bilo lakše. Pa dobro, koliko je sad ta Nemanja promocija izviđaštva važna? Pa izuzetno je važno u suštini, što bolje promocija, što više članova. Tako da to što je Jocko odradio je baš lepo i prvo lepo je zato što je na jedan, da kažem, specifičan način drugi izviđač je naučio kako da vezuje određene čvorove, a po dva je to što je sam stupio tako neku inicijativu, što je s jedne strane baš ono, ne znam kako se izrazim, lepo. Dobro je za promociju. Pa jedinstveno, da. Jeste. Nemanja, jer dolaze mladi ljudi, jer se učlanjuju, jer pitaju kakva je trenutna situacija, nešto smo navikli da svi sede kući i gledaju u kompjuter, sve ih manje priroda interesuje. Kakva je situacija što se tiče odrede izviđača Mijesini Mirović, ima li članova? Pa da, ima. Mislim, dok nije krenula korona, poprilično smo bili jaki, bili oko 100-120 nas je trenutno u odredu. Sad ja se nadam da će da ostane ista brojka i kad se završi korona. Obzirom na to da imamo i upis septembra, vidjet ćemo, verovatno će još veća brojka čak da bude, po meni. Pošto ipak deca bukvalno samo čekaju da izađu napolje, da odu u prirodu, da podignu šator, da malo spavaju u vreći za spavanje, da zapale logorsku vatru, nauče kako se vezuje neki čvor. Znači, to su sve neke lepe uspomene koje oni dobijaju na izviđačima. Da, tako je, tako je. Sem Chicken Dragije odložene su, trebala ove godine i smotra da bude ili ne? Da, trebala je da bude i gradska smotra. To je odloženo, to ne znamo još kada će tačno da bude. Mada pretpostavljam da će da bude oktobra ili novembra isto kao i sve akcije koje su trebale da budu, one će biti nadoknađene na jesen. Šta sve radi izviđači? Evo sad kad nas neko gleda, kaže šta su to zapravo izviđači? Šta sve, čime se sve bavi? Izviđači su u suštini neformalna edukacija, znači mi se bavimo, sve što ne možete da naučite u školi, možete da naučite kod nas. Znači kako se koristi alat, sekira, ašov, kako se vezuju čvorove, kako se podiže kamp, kako se pravi ograda, kapija. Onda, ne znam, recimo, signalizacija, Morzeova azbuka i semafor. Svašta nešto u suštini. Kako se snaći u prirodi. Da, orijentacija isto. Ne samo orijentacija, nego šta je, što može da se jede, šta je jestivo, šta nije jestivo iz prirode. Tako, jestivo bilje, znači kako da naprave recimo čaj od nekog jestivog bilja, isto učimo na kampovima ili taborima. I sad ili ima nešto dečaka ili devojčice? Ovako sad kad nas sluša neko kaže, ovo nije nešto za devojčice. Međutim, ima i devojčice puno, da? Pa u suštini ima više devojčica, ja mislim. Da? Da. Ima više devojčica. Sad to varira od generacije do generacije. Nekad ima više dečaka, nekad ima više devojčica. Konkretno kod nas u odredu ova generacija ima više devojčica. Znači imamo više planinki, to su mlađi izviđači ženskog grada. Da. Jer mogu da prate, oni se takmiču u posebnim kategorijama i vi imate i takmičenja, je li tako, Joco? Pa da. Upravo sam, imate takmičenja, uzrasno su za mlađe izviđače, za starije izviđače i muška i ženska kategorija. Da. Je li ideš na takmičenja? Pa idem na takmičenja. I tako crtamo i radimo i materijale razne, koje su neophodni i pomažu u orijentaciji i tako. Da, to se prati i karta, vrlo je ozbiljno, nije to tako, jel da? Kompas. Dobro, i kako prolaziš na tim takmičenjima, kako prolazi ekipa zapravo, to je ekipno takmičenje? Pa dobro prolazi, uglavnom ima tu i gubitaka, ima i nekog mesta da osvojimo prvo, drugo, treće i sad tako, zavisi od ekipe i raspoloženja. Neki pehar iz Donald i Vodri. Pa, jesam. Jesi, ili da? Ima ih nekoliko. Aha, pa dobro, lepo je kad se pobeđuje, ili da? Pa, da.
Aha. Kakva je situacija? Kako stoji trenutno odred izviđača Milete Nemirović što se tog takmičarskog dela tiče? To su nadmetanja ne samo na nivou grada, nego i na nivou, na nivou države. Tako je. Kako stoji odred izviđača Milete Nemirović sada? Super. Što se mlađih ekipa tiče, imamo tu njegovu ekipu koja je dosta dobra. Uglavnom, sad i oca je malo skroman, ali maltene na svaku akciju na koju izađu, vrati se s nekim peharom, sad varira da li je to prvo, drugo ili treće mesto. Eto, vidiš, znači dobri ste. Pa da. Dobro. Imamo tu te planinke koje će da budu dosta dobre sledeće sezone. Sad, nažalost, bilo je proleće pa smo planirali malo taj takmičarski deo, više da se posvetimo tome, ali korona nas je sprečila. Pa ćemo sad da poradimo sa mlađim izviđačima i planinkama u odredu da budu bolji prosto. Da mogu i oni tako da izađu na akciju, da donesu pehar. I u starijim kategorijama imamo isto jednu jako takmičarsku ekipu što se planinke tiče. I to je to. Super smo stvarno sad, ono, baš zadovoljni. Ti kao načelnik si zadovoljen, jel? Jesam, uvek može bolje, ali zadovoljen sam u suštini. Ima tu i dalje prostora za napredak, ali za sad je super. Ti Nemanja, koliko si dugo izviđač? Ja sam izviđač od 2012. Kad je bilo 60-godišnjica odreda, ja se učlanio. Imao sam jednog druga koji je tad bio izviđač i on kao, ajde, dođi i ja, ajde, što da ne, da probam. Ja sam tad već trenirao bio i fudbal i košar, koji nekako mi, najviše mi se sviđali izviđači zbog celog tog koncepta druženja. Zbog druženja, prirode, orijentacija mi je tad bila ono zanimljiva, pa povuklo me nekako i evo. Sam načelnik. I evo došli ti do načelnika. Pa da. Dobro. Dobro. Gde se okupljate, gde onaj ko hoće da dođe i da vas vidi, gde možete dođe da vas vidi, Ratkovi, da vas nađe? U Ratkovoj školi, sad dok nije bila korona opet. Uglavnom gledamo što više sa decom da budemo napolje. Znači, da li je to u Čairu, na Bubnju, Kamenički vis, negde. Gledamo što više da izlazimo u prirodu i da ih animiramo na taj način, znači sve što će im trebati na akcijama da mi radimo s njima u prirodi. U Ratkovoj školi su nam prostorije, imamo isto izviđački dom blizu Apelovca, tamo kod antene, tako da tamo isto često idemo. Imali smo prošle godine tamo 3 dana kao kamp, mini kamp. I radili smo podizanje šatora od šatorskih krila, paljenje ogorske vatre, signalizacije, učili smo neke pesmice izviđačke i to je to. Jo, lepo, ima gitara uveč, jel da? Da, pa i oca svira. Jel i oca sviraš? Jel da? Da. E, pa znači, sem što vezuješ čvarovi i što donosiš pehare, ti i sviraš? Da. Dobro. Kanap taj služi za šta? Da nam pokažeš sad neki čvar, jel da? Da, svi čvarovi imaju određenu svrhu. Sada ima razni čvarovi i svako za nešto, na primer. Evo imamo zastavni. On služi za vezivanje zastave, kao što ime kaže. Imamo skraćivaljku. Taj komplikovan baš. Da. Koliko se ja sećam, taj komplikovan. Služi za skraćivanje kanapa. I on izgleda ovako. Pravilno smo uradili ovaj kanap, tako što kad ga protresemo, on će sam da se razdvoji. Srednji kad izvučemo, on se sam dobro. Onda imamo ribarski čvor. To je ono levo preko desnog, desno preko levog, ili to je to? Ne, ne, ne. To je za kada, na primjer, pukne struna. Kad pecamo, možemo da... Pogrešan čvor. Možemo da povežemo ta dva kanapa, što bi se reklo. I ta struna ima da drži ribu, ili da? Da, uglavnom. Držim i taj, što ste rekli. Što sam ja rekla, levi preko desnog, desnog preko levog. To je ambulantni. To je ambulantni, tako. On služi kad se desi neka povreda za sprečanje krvi. Sad, on se radi levi preko desnog, pa desni preko levog. I on treba i da izgleda ovako. Pravilno smo uradili ako može ovo da uradi.
I čim izvučem ovo, on se sastavi. On se sam, aha. Da. E, mogu ja da probam taj levo preko desnog, desno preko levog, dok pričamo i dalje. Joco, reci sad ti meni, jer si planirao još nešto da stavljaš na... Interesantni su čvorovi, ali i sve je interesantno što se radi kod izviđača. Moglo bi prosto još nešto da, da se stavi pa. I da se naprave ovako klipovi kao što si pravio. Pa može, samo što ja trenutno nemam vremena zbog škole. Aha, pa dobro, ide letnji raspust. Pa da, sad izbacit ću neke nove videe. Uh-huh. Šta bi još moglo, na primjer? Pa može, na primjer, neki materijal u orijentaciji. Uh-huh. Onda, vezano za orijentaciju delove kompasa ili... Može i signalizacija, pa, da, signalizacija, zastavica, semafor, morzeova azbuka i tako. A s obzirom na to da ti snimaš, je li tako da i kamera ti nije strana, možeš i da snimaš? Pa mogu. Aha. I tako. Pa dobro. Šta sam htjela još nešto, momci, da vas pitam, koji su vam planovi za dalje, šta dalje? Čekate septembar, čekate avgust ili će da krenete da se skupljate i polako da radite... Pa, naći ćemo se čisto da popričamo kako ćemo i šta ćemo od septembra, pa kad bude došlo septembra, taj ćemo već samo da krenemo. Znači, krećemo od Čika Drago koji je avgusta, onda nakon toga imamo upis septembra, pa ćemo onda da vidimo, verovatno ćemo da imamo neki izlet tu odmah. Ovo, ako bude bilo sve kako treba, znači opet ponavljam, pošto ipak je bezbednost dece najbitnije. Tako, svih vas, ne samo dece, pa, mislim, da, svih vas. Da li ste čuli, odred izviđača ima bratski odred u Makedoniji, u Velesu, Dmitra Vlahov, tako, jer sam u pravu. Oni dolaze vrlo često, vidite vrlo često tamo šta se dešava sa njima, jer su zdravo, jer su dobro, će da dolaze ovde za Čika Dragi, šta kažu? Pa da, doći će verovatno za Čika Dragi, svi su zdravo, svi su dobro. Koliko znate, jel da? Ovo, njihova akcija je septembra, isto mi ćemo da idemo kod njih, ako bude bilo sve kako treba, znači, i to je to, oni inače već tradicionalno dolaze kod nas na akciju ovdje u Nišu. Uh-huh. A sem što se i to je lepo da kažemo ljudima koliko je zapravo, koliko je lepo da se bude izviđač i koliko su ta druženja lepa, ne samo sa... izviđačima iz Makedonije, dobra je saradnja i sa izviđačima iz drugih bivših republika naših. Pa da, naših. Lepo je zato što spaja i dalje te ljude, te države koje su nekad bile jedna. Ovo, izviđači na neki način ih i dalje spajaju. Bili smo recimo sad novembra u Bosnu i Hercegovinu na akciju kod odreda 20. oktobar. Ovo, i ništa, obratili smo se s peharima, hvala Bogu. Dobro, ali to je važno. Je opet... Pa gde vam je neki pehar ovdje da se pohvalimo svi? A u odredu sam svi. Zašto nešto? Trenutno nemam, ali ima ih mnogo ovdje. Pa dobro, neki da ste doneli. Pa nije... Niste se setili, ja vas nisam podsetila, pa dobro, u stvari sam ja. Ja sam možda malo kriva. I sa Hrvatskom i sa njihovim izviđačima odlična saradnja. Da. Često dolaze, bili su, mislim da svake godine dolaze. Pa, mislim da 2-3 godine u nas dolaze. Ali opet tu je najbitnije celo to druženje, mislim, izviđači zapravo zbog toga i postoje, zbog tog druženja i te konekcije između ljudi. Niški izviđači, ne samo niški izviđači Srbije, su i deo svetskog skautskog pokreta, je li tako? Ide se u inostranstvo, Joco, ti? Ide se. Gde si bio negde? Pa u Bosnu i Hercegovini. U Makedoniju sam bio i tako. Ali dobro, ide se i na duže. Bila je svetska smotra, gde je bila Nemanja pre 2-3 godine u Japanu? Bila je u Americi, je bila 2018. Aha, a pre toga je bio Japan, je li tako? Da, Japan je bio 2000. Sledeći, ja mislim, u Koreji. U Koreji. Neće ići neko od naših? Pa vidjet ćemo, sad imamo moj drug, odnosno naš drug će da ide u Poljsku sledeće godine na evropski džembori, odnosno evropska smotra. Izviđač. Ona je trebala inače ove godine da bude, ali je odložena. Sve se. Pa sve je odloženo, sve što se izviđača tiče. Pa dobro. Do daljnjeg. Pa dobro. Nastavit će se vrlo brzo. Ustavno. Hvala vam puno što ste bili danas. Hvala vama. Nemanja Mitrović, načelnik odreda izviđača Mijesta Nimirović i Joca Mladenović, mlađi izviđač, bili naši prvi gosti danas. Idemo na reklame.